I dobrodošli u još jednog. Ja sam Aki i danas ćemo igrati Counter Strike 1.6. Idemo. Kupili smo oružje i idemo napad. I da, sada sam se malo uvežbao, ali opet neću igrati na serveru, zato što se bojim da će mi mnogo bagovati. A plus i snimam sa actionom. To. Ubio sam još jednog. Ja sam ubio. Trojicu sam ih ubio za sada. Pa dobar sam. Četvoricu. Koji profesionalizam. Petoricu. Ali nema više metkova. Još samo 2 metka. Tako da verujem da će me ubiti. Zato što šta mogu raditi sa 2 metka? Bukvalno ništa. Ali nema veze. Da li je moguće? Šestorica. I pući bombu da deaktiviram. Rekao sam vam da sam se mnogo uvežbao i pobedili smo. To. Uzimamo M-ku. Bombu. Idemo u napad. Opa, 11. Nekog sam još kilovo. Ne, još nekog. Četvoricu. Ne, petoricu, da. 12 kilova. Ubiš. Ali u ovoj sad partiji sam napravio 6 kilova kao i u prošloj partiji. I mislim da ćemo mi pobediti ponovo. Njih ima živih još otprilike sad 7, a nas 3. Otprilike. A ko je pobedio? Ne znam. A ja sam sad provalio što njih ima više. Ali nema veze. Hajdemo. Na mješanu si, znam gdje si. To, 13. Mislim da sam ga ja kilovo. To jest ubio. Mislim da je to na B, to jest na onoj novi ovdje blizu, na toj, zato što obično kod B. Ne. Ubio sam ih 15-oro, to jest 15-oricu. Koji profil. Pa šta to radiš? A nema šanse da je deaktiviram. Ali mogu da ga killujem.
18-toricu sam ih ubio. Koji profesionalizam. Ali stvarno profesionalizam. Kako grmi kod nas to je. Ne. I baš ću sada vidjeti ko će pobediti. Ali bukvalno u svakoj partiji mi ubijemo više njih, ali mi ne uspijemo da deaktiviramo bombu, pa zbog toga oni pobede. Sad bi volio da mi pobedimo kao i svaku partiju. A nema šanse. Gubimo. Mada dobro, manje je bitan moj uspeh, nije da li smo pobedili ili ne. Zato što je meni cilj da po partiji ubijem po jednog, barem 3 do 5, a preko je više nego dobro. Da vidimo ko je još ostao od naših. Jedan je ostao svi. Ako stignem u ovoj epizodi ćemo odigrati 10 partija. Da, ako u ovoj epizodi stignem do 30 kilova, svaka meni čast. Ne. Ako stignem do 35 kilova u ovoj epizodi, šta bi mogao da uradim? Ne. Ako ne stigne do 30 kilova u ovoj epizodi, pravim u Minecraftu ženskog lika. Može. Ali ako stigne, na mojoj strani je sreća. Mislim da mogu. Ne, da bude do 25, da ne budem preoštar. 35 je mnogo. 25. Već sam stigao do 20. Još 5, molim te. Još samo 5 kilova mi treba. Za još 5 partije mogu to laganica. Ljudi, mi gubimo terora 5-0. 5-1. Znači, daru nas ko ništa. A mi bukvalno imamo bolji igrače. Evo, vidite. Ovaj prvi nije da se ja nešto hvalim, ali ja imam 20 kilova, a njihov prvi 12. Ajde, još 5 kilova, mogu ja to lagano. Mislim da to mogu laganica. I da vrlo uskoro radim neki challenge. Zanimljiv challenge. A dalje neću da otkrivam. Da li je moguće su ovi već stigli da postave bombu? Ne! Kako sam se zeznuo. A mogao sam ladno da imam kill. Ljudi, javno su u novi partiji. I uzimamo oružje. Da li imamo bombu? Nemamo. A ne, šta mi je baš sad pred kraj? Ljudi, znam šta ćemo raditi. Šta ću raditi dok oni završe partiju. Pratit ću ih.
i pokazat ću vam jedan easter egg. Možda nije easter egg, ali je zanimljivo. Ovo ovdje, to tu. I ovdje je baš neki, i tu je neko koji je opterećen ovom mapom i koji je pravio ovu mapu, morao da napiše Dust 2 ili Dust, kako ko već voli da kaže. Ja kažem Dust. I ovdje pisu nešto. Mogu da vam pročitam. Bla bla bla, bla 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 bla. Bla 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 bla. Mnogo lep tekst. Mnogo lep. Sad ću ovdje da čekam dok ne dobijem kill. Moram sad da se štekam da ne bi pravio ženski skin. 22, još troje. Ajde, danas odigramo 12 partija. 12. Bolje 12. Sad me nisam stigla ovo da vam pročitam. Bla bla bla. Bla. Of bla. Bla bla bla. Bla bla. And bla. Kako lep tekst. A tekst se zove Dust 2 bla. Ljudi, evo nas u... Ajde, 11 partija. U predzadnjoj partiji kantera za danas. Molim te mi reci da ću da ubijem trojicu. Moram sad da se štekam. Ako uspijem u ovoj partiji da stignemo do 25, ne moramo da igramo 11 partije. Još 2 kila. Da li sam uspio? Još jedan kill. Tu, uspio sam. Igramo 10 partija. Uspio sam da održim obećanje. 25 kilova. I... Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj.